IPAR program je, rekao smo u najavi emisije, nezaobilazna tema. Ima li u toj oblasti nekih novosti koje bi zanimale naše poljoprivrednike? Pa eto, na ovom seminaru, pošto uvek prisustuju i zvaničnici iz Ministarstva poljoprivrede, tako da je bio i pomoćnik ministra Aleksandar Bogićević i sekretar Ministarstva poljoprivrede Željko Radošević, od kojih smo čuli da će pokušati i već je ušlo u proceduru i najverovatnije će pravilnik o IPARD podsticajima biti promenjen u jednom delu, možda i u nekim drugim oblastima i segmentima pravilnika, ali ono što je najbitnije i što mi mislimo da će podstaći naše poljoprivredne proizvođače da više konkurišu za IPARD podsticaje je to da na svom gazdinstvu ne moraju da ispune uslove odnosno standarde, sve standarde koji su propisani pravilnikom, već samo za onu investiciju koja je u pitanju. Što znači da naši poljoprivredni proizvođači neće imati dodatne troškove da bi ispunili uslove da dobiju podsticaj putem IPARD-a. Najveći problem je bio, mislim da smo to i u vašim emisijama ranije i govorili, ali nije na odmet da se ponovi, je najveći problem kod poljoprivrednih proizvođača koji se bave stočarstvom, gde je ogroman problem, odnosno je velika investicija da se investira u regulisanje stajnjaka pre svega na farmama gde je potrebno da se prave bazeni, da se prave osočne jame, da se prave piste za stajnjak određenog kapaciteta, gde je potrebno da bude taj kapacitet toliki da primi i osoku i kišnicu i kabast, da kažemo, stajnjak za 6 meseci, što je stvarno, da kažemo, veća investicija i gde je za neke srednje farme potrebno da se ulože nekih 10, 20 ili čak i 30 hiljada evra. I naši poljoprivredni proizvođači na osnovu toga su kalkulisali da li im se praktično isplati da uđu u neku investiciju i da konkurišu za IPARD podsticaje. Ovaj deo, odnosno segment pravilnika, ako se promeni, daleko menja situaciju i dovoljno je znači da naši poljoprivredni proizvođači ispune uslovi što se tiče zaštite životne sredine, dobrobiti životinja i svega ostalog, samo za deo investicije za koje konkurišu. To znači da će biti sigurno i više kandidata za ova sredstva? Nadamo se, jer sredstva su velika, to smo više puta rekli, 175 miliona evra je samo potrebno da se od Evropske unije iskoristi, plus još naše ministarstvo koliko dotira, tako da je potrebno stvarno uraditi neka prilagođavanja da naši poljoprivredni proizvođači stvarno iskoriste namenjena i obezbeđena sredstva.